Zamenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Mateja Norčiš-Tamcar, sa 19 zamenika i zamenica ambasadora evropskih zemalja posetila je opštinu Babušnica. Ova poseta deo je programa obilaska opština centralne i jugoistočne Srbije u kojima se realizuju projekti uz pomoć sredstava Evropske unije. Delegaciju je dočekala predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić sa saradnicima i sastanak je o razvojnim prioritetima organizovan u Centru za kulturu koji je i renoviran sredstvima Evropske unije. Zatim su članovi delegacije predvođeni Štamcerovom i predsednicom lokalne samouprave opštine Babušnica obišli udruženje Lušničke rukotvorine. Reč je o udruženju koje je uz pomoć sredstava Evropske unije pokrenulo organsku proizvodnju voća i povrća, što je bio povod za osnivanje prve ženske zadruge na jugu Srbije. Srbija je u pregovorima za članstvo sa Evropskom unijom i više nego 60% evropskih fondova koji vam pomažu na vašoj integraciji ka Evropskoj uniji upravo je za lokal. I isto više od 2/3 evropskog pravnog poretka se implementira na lokalu. Zbog toga smo sa kolegama došli da vidimo uživo kako se evropska integracija sprovede u praksi. I zašto Babušnica opet? Evropska unija počiva na vrednostima. Jedna od njih je isto i rodna ravnopravnost. Babušnica je jedna od 12 opština gde je gradonačelnica žena. Babušnica je isto jedna od opština koja je uložila u žensku preduzetništvo i tu smo im pomogli i mi sa našim projektom u vrednosti od 60.000 eura. Taj projekat koji je jako važan za žensku emancipaciju, ako tako tome kažemo, bazira na organskoj proizvodnji, koja je isto jako važna jer je zaštita životne sredine isto jedna od vrednosti na kojima počiva Evropska unija. Poseta je veoma značajna za samu opštinu i za ceo ovaj kraj. A ovo gde smo danas, gde stojimo i gde direktno gledamo šta se ovde radi i koliko se uspelo u tome i koliko je ženska zadruga bila potrebna, nadam se da će se nastaviti u nekom daljem periodu. Vrlo je važno da su ljudi prepoznali da je ono što je, gde je uložen novac, dobro uložen, na pravi način i na dobrobit građana, ovde su u pitanju i žene, i što više ženskih zadruga, što više ovakvih manifestacija, da ne kažem ovakvih programa, bi dovelo do toga da naša sela ožive, da babušnički kraj bude prepoznatljiv po proizvodnji organske hrane, po gajenju, po povrtarstvu, voćarstvu i poljoprivredi, nešto za što mi imamo kapaciteta i zašto u kom smeru bi trebali da idemo. Prvih 5 plastenika smo dobili 2015. godine i pokrenuli organsku proizvodnju i u to vreme stvarno nismo znali u što se upuštamo, ali eto, kažem, hvala Bogu, žene su prepoznale taj rad i priključili se nama i našoj ideji. Sada imamo 20 plastenika na području naše opštine, 15 žena su u organskoj proizvodnji, 7 su dobile sertifikate, ostale su u procesu sertifikacije. Udruženje žena Lužničke rukotvorine pre 2 godine registrovalo je i prvu žensku zadrugu na jugu Srbije, Darovi Lužnice. U ovom prostoru u selu Gorčinci oni prerađuju organske proizvode, odnosno organski proizvedeno voće i povrće, a opremu za rad u ovoj zadruzi obezbedila je Vlada Republike Srbije, oprema je vrednosti 7.200.000 dinara. Nudimo ajvar, pinđur, ljutenicu, matične sokove od višnje i od kupine koje se uzgajaju ovde na našim prostorima. Ideja nam je da sve povrće i voće koje se uzgaja u našoj babušnici da otkupljujemo i da ovde prerađujemo. Proces pridruživanja Srbije Evropskoj uniji podrazumeva usaglašavanje i sa propisima i prihvatanje vrednosti koje ona nosi. Neke od njih su i rodna ravnopravnost i razvoj ženskog preduzetništva i, kao što smo danas čuli, organska proizvodnja i ono što ona podrazumeva jeste i zaštita životne sredine. Videli smo da je organizacija, odnosno udruženje Lužničke rukotvorine, praktično primer dobre prakse koji, kao što smo čuli, biće primenjeni na druge opštine u ovom regionu.
regionu, kao što je zamenica šefa delegacije Evropske unije Mateja Norči-Štamcar najavila da će naredni sličan projekat biti realizovan u opštini Dimitrovgrad.